Klub malog fudbala Tisa zabeležio je još jednu pobedu na domaćem terenu, ovoga puta u meču protiv ekipe susednog Bečeja, rezultatom 10:2. Na utakmici 11. kola druge Fudbal lige Srbije, pred punim tribinama domaćih, ali i gostujućih navijača, golove za Tisu postigli su Tomić u 9., 12. i 38. minutu, Guberinić u 13., Čičić u 19. i 33., Tomčić u 23. i 24., kao i Celin u 25. i Vinović u 28. dok su strelci za gostujući tim bili Stanić u 22. i Vorgučin u 37. minutu. Razlika na semaforu bila bi možda i veća da na mreži gostujućeg tima nije stajao Sava Vadaski, koji je zaustavio čak 14 šuteva novobečejske ekipe, što je ipak bilo nedovoljno da nadmudri poteze iskusnih novobečejaca, slaže se i trener Tise Ivan Blažin. Po meni fer i korektno igri, fer i korektno igri, pobedilo iskustvo po meni. Želja je postala kod jedne i druge ekipe, kod svih igrača, ali iskusnija, to je naša ekipa, uspela da pobedi. Nalazimo se sad, delimo, pogledali smo baš rezultat, Konjanik je danas pobedio, tako da imamo isti broj bodova, s tim da imamo mi dve utakmice manje. Ja ću biti stvarno vrlo kratak, pošto sam jako i nervozan i razočaran. Ovo jednom reču za mene je sramota, ja sam sad rekao i momcima treba da sve danas bude sramota zajedno. Sreća naša što je kraj ovog dela, pa završavamo, znači završavamo ovaj deo kako završavamo. Žao mi je to što je to neki tu lokalni derbi, oni su toliko pričali o tome, ispostavilo se da je to sve otišlo u neku kontrastranu. Mi moramo da stegnemo naše redove, da vidimo šta ćemo dalje i kako ćemo. Mi imamo jednostavno baš mnogo, mnogo problema. Kako ćemo se izboriti sa tim, vidjet ćemo dalje. Ekipa Tise u naredne dve nedelje odigraće za ostale utakmice 4. i 5. kola druge Fudbal lige Srbije, gde ih očekuje gostovanje Radničkom iz Niša, nakon čega dočekuju ekipu Ivanjice.